Šta su ChatGPT projekti? ChatGPT projekti su odličan način da organizujemo tematski naše chatove u okviru ChatGPT-a. To su suštinski folderi. Projekti možemo da napravimo ovde klikom na plus, damo naziv ovom projektu, uglavnom tematski, ono oko čega će se vrteti ti chatovi. I onda kada napravimo taj folder, sve chatove koje budemo vodili nalazit će se u tom projektu. Ali pored toga imamo još super zanimljivih stvari. Možemo da uploadujemo fajlove koje će koristiti kao referencu za chatove u ovom folderu. I možemo da mu damo specifične instrukcije kako da se ponaša baš u ovom projektu. U ovom projektu želim da se ponašaš kao iskusni social media manager koji je specijalizovan za viralni short form video sadržaj, za Reels i TikTok. Uvek mi daj 2 finalna predloga videa, na kraju napiši kratku analizu oba videa, tvoje mišljenje koji ima veći potencijal da bude viralan, uvek odgovore daj na srpskom jeziku, čak i ako je prompt na engleskom. I onda kad mu zadam neki prompt u okviru projekta, to izgleda ovako. Potreban mi je copy za short form video na temu zašto prokrastiniramo. Imitiraj stil mojih prethodnih videa koji možeš naći u dokumentu i on kaže na osnovu stila i bla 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 daje 2 predloga. Znači nisam morao sad ponovo da napominjem da daje 2 predloga. Dao je 2 predloga short form videa, uradio je kratku analizu i kaže moj izbor je za veći viralni potencijal je predlog 2 jer jače udara, koristi ironije i ima visoku stopu identifikacije. Da, i ja to radim. I to bi bili ChatGPT projekti. Jedina mana je što su dostupni samo u plaćenoj verziji za sada.